Tada mi je veliko zadovoljstvo da najavim Nenada Mitrovića, narodnog poslanika ispred Demokratske stranke. Veliko poštovanje i hvala vam što ste došli. Ja živim u Vladičinom Hanu i verujte mi i dalje sanjam, a sanjam zato što se ne plašim. A sada se uopšte ne bojim, jer ovde ste svi vi koji se ne plašite. Mi smo strah pobedili. Niš, rodni grad cara Konstantina, je ovoj državi Srbiji dao tri premijera, odnosno predsednika vlade. Uzunovića, Cvetkovića i Živkovića. U ovom gradu je rođen Duško Radović, Branko Miljković, Tanasije Uzunović, Želimir Žilnik, Kornelije Kovač, Bilja Krstić, pa i fudbaleri Dragan Pantelić, Pixi i mnogo, mnogo važnih ljudi koje ovde nisam pomenuo. A šta imamo sada? Da je Srpska napredna stranka delegirala izvesnog Bratimera i izvesnu Jelenu Ž da vas predstavlja u Beogradu. Takvo poniženje Niš nikada nije doživeo. Jedan, uopšte ne zna koju školu ima. Kada su ga novinari pitali šta si bre završio, on se pravdao da je pospan pa ne može da se seti. A ova druga izgleda da je zadužena samo da na Twitteru seje mržnju, prostakluk i nasilje. Da je Stevan Sremac živ, koji je inače rođen u Senti, i da je kojim slučajem sreo ovo dvoje poslanika, ne smem da kažem Niša, nikad u Niš ne bi došao. Nikad ne bi napisao Zonu Zamfirovu, nikad ne bi napisao Ivkovu slavu. Ako neko od ozgo sluša, neka prenese Aleksandru Vučiću da mu objasnimo šta je Niš. Milan Obrenović, kada mu je poslao depešu preko ruskog konzula, ruski car, da Niš pripadne Bugarima, rekao je konzulu: vidi druže, ovo ovde je ćele kula, ovde su naše lobanje. Niš će pripasti Bugarskoj onog trenutka kada tu bude brdo srpskih lobanja, a na vrhu bude i moja lobanja. E to je Niš. I to je bio državnik koji je branio teritoriju ove zemlje. To je Vučiću bio državnik, a ne ti. A ti si Kosovo dao na tacni. Ti si rudna bogatstva u Boru dao Kinezima. Ti si Arapima poklonio Vojvodinu. Ti si Dandiju Homolje dao da zarazi glavu. Ti hoćeš da daš Rio Tintu da kopa dušu Srbije u Jadru, Gruži i na jugu Srbije. E pa Aleksandre Vučiću, malo si se zaigrao. Nije više Srbija pod upalom mozga. Srbija je ozdravela. Srbija zna šta sada hoće. Prevarom si došao na vlast 2012. Prevarom sada hoćeš ponovo da vladaš. Objedinjuješ izbore lokalne, pokrajinske, beogradske, republičke. Zašto? Zato da bi postavio bilo koga na izborne liste. Moguće da možeš da postaviš i volove i svojim imenom i prezimenom prekriješ njihove rogove. E pa neće moći. Neće moći, to vam Niš neće dati, to vam Srbija neće dati. Drage moje Nišlije, mora da znate i da zapamtite. Vas više ne treba niko da vodi. Vi niste slepi da vas neko vodi. Vi niste bolesni da vas neko vodi. Vas treba neko da predstavlja. Vaše želje treba neko da ispunjava. Za svakog političara vaše želje i ideje moraju da budu zapovesti. E to ne možemo mi. Morate vi da nam pomognete. Vi morate da pomognete da se to desi. Ja sanjam državu u kojoj će